A evo čime se bavimo sve do 11.30, 11.45 ovoga jutra. Koje su dva lica Vašingtonskog sporazuma? Dokle doseže odjek potpisivanja sporazuma? Šta se događa sa njim ako pobedi Biden? U TV duelu govorit će Milica Đurđević i Vladimir Marinković. Nakon hapšenja pomoćnice ministra poljoprivrede zbog primanja mita, država poručuje niko nije zaštićen. Kada se očekuje žestok talas borbe protiv korupcije? Koji je Vučićev spisak korumpiranih funkcionera za odstrel? Zna Dragan Vučićević, glavni odgovorni urednik dnevnog lista Informer. Kako izgleda kada gledate smrt u oči, kada krenete do grada, a završite na nosilima hitne pomoći i hirurškim stolom? Kada bolovi na skali od 1 do 100 iznose 200? Kada u saobraćajnoj nesreći podletite pod šleper od 30 tona drva? Kada vam daju života ako se ne zaustavi krvarenje, a ako preživiš doživotnu nepokretnost? Čućete u emotivnoj priči životne pobednice Ljubice Crnogorac. Usvajanje srpske dece do pre 3 godine nije bilo moguće u inostranstvu. Da ovo pravilo ima svoje izuzetke, čućete u ispovesti svedoka Milice Spasojević, hraniteljke, koja tvrdi da su bebe ilegalno prelazile granicu mnogo pre. Da li to znači da su bebe otimane od majke u porodilištu, proglašavane mrtvima i prodavane stranim usvojiteljima? Saznaćete u potresnoj priči. Jedan mladić je poginuo, a za život drugog mladića lekari se bore, nakon što su se pijani zakucali u bankinu snimajući live u toku vožnje za Instagram. Da li je lajk na društvenim mrežama vredan života? Zašto mladi sve više rizikuju život snimajući videe i fotografije na opasnim mestima? Od kad je postalo normalno da smrt uživo bude opcija, ne bi li postali atraktivni na društvenim mrežama? Lepe i smrtonosne. Kako se biraju i regrutuju žene za službu? Šta su to žene lastavice koje su se našle u centru špijunskih skandala? Kako ulazeći u spavaće sobe moćnika prikupljaju informacije za njihovu smenu i pad? Kako je društveno stradao Hans Christian Strache, koji je upao u lastavičiju finansijsku zamku u obliku navodne nećake ruskog milijardera, u čijem društvu proveo 6 sati koje su mu doživotno preseli? Zašto su žene bogom dane za špijunske zadatke? Zašto? Saznaćete do kraja jutarnjeg programa. A naši prvi gosti, radoranioci, su stigli. Dobro jutro, želim Saši Jovanoviću, narodnom poslaniku, ali pre svega novinaru. Saša, dobro jutro. Pre svega. Pre svega, Duško Vukajlović, novinar. Dobro jutro. I gospodin Srđan Graovac ispred Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro. Svi pričaju o dve stvari, dve teme i od njih krećemo. Prva, Lajčak i Vučić u Beogradu. Druga, što otkaza Putin posjet u Srbiji. Krenut ću od vas. Da li krenem sa prvom ili drugom temom? Hoćemo od Lajčeka. Idemo hronološki. Hajmo od Lajčeka. Pa meni je zanimljiva bila njegova posjeta u tom kontekstu što čovjek kada je došao nekako je imao potpuno drugačije izjave nego što je imao dok je bio u Prištini. Ili ne baš potpuno, ali značajno drugačije. Dok je u Prištini govorio da zajednica srpskih opština treba da bude u skladu sa ustavom Kosova, ovdje je rekao da ustav u svakom slučaju treba da se mijenja. Tako da negde vidimo da je jednu poruku poslao u Prištini, drugu poruku je poslao u Beogradu, ali mislim da to svedoči pre svega o njegovoj nekoj neodlučnosti i njegovoj nedovoljnoj pripremljenosti za ove razgovore i negde je sve izvesnije da i Evropska unija možda čeka da prođu ti izbori u Americi pa da se vidi kakva će tamo situacija biti i ukoliko pobedi Joe Biden, da li će dobiti taj dodatni vetar u leđa, da oni nastave kao ključni faktor da vode te pregovore. Međutim, meni u celoj priči zanimljivija jedna druga stvar, jer kad razmišljam zaista o ulozi Evropske unije u ovom procesu, a ona bi trebala da bude ključna, ja ne mogu da nekako zanemarim tu činjenicu da je Evropska unija, ono što se često govorilo, bila ključni moderator razgovora između Beograda i Prištine. Da je Evropska unija garant tih razgovora, da je samim tim garant ispunjavanja obaveza koje su proistekle iz Briselskog sporazuma. Nemojmo se zavaravati, koliko puta se ponavlja ta famozna cifra, 7 godina je prošlo od ispunjavanja obaveza iz Briselskog sporazuma. I to pre svega se odnosi na zajednicu srpskih opština. E u tom kontekstu sam negde razmišljao, u stvari, koliko to predstavlja opterećenje za Evropsku uniju. Zašto? Jer ja uvek hoću da naglasim jednu stvar. Evropska unija kada je nastajala? Mi uvek kažemo nastajala je pre svega nakon Drugog svjetskog rata iz želje ljudi da ne bude više
takvih sukoba na starom kontinentu, da se uklone granice, da lakše idu ljudi, roba, kapital, to je motiv za nastanak Evropske unije. Ali ne samo to. Ključni motiv, jedan od ključnih motiva nastanka Evropske unije je bila želja evropskih nacija, koje su nakon Drugog svjetskog rata i Francuzi i Britanci jednostavno su razumjeli da su izgubili ključnu ulogu u svijetu. Do Drugog svjetskog rata Britanija je bila najmoćnija imperija, jedna od najmoćnijih država svijeta, Francuska također. Nakon Drugog svjetskog rata oni gube kolonijalne posede, oni se sužavaju, oni postaju samo evropske kontinentalne sile, ne više svjetske. Oni se ujedinjuju, stvaraju Evropsku uniju sa željom da ponovo igraju važnu ulogu na svjetskoj globalnoj sceni. E sad vi zamislite, ta Evropska unija danas, kako može igrati važnu ulogu u Africi, u Aziji, da se tuče za uticaj sa Amerikancima, sa Kinezima, sa Rusima, ako oni ne mogu da nateraju Albance da ispune nešto što su potpisali, a za što su oni sami garantni? Mislite svatate, na zajednicu srpskih opština? Svatate da oni gube kredibilitet. Oni gube kredibilitet kao važna svetska sila ili svetski faktor. Oni automatski ne mogu da se nametnu kao taj važan svetski faktor. A to je jedna od njihovih ključnih funkcija. Zato kažem da rivalitet između Trumpa i Evropske unije je evidentan i očigledan. Jeste, ja bi ovo samo oko Lajčaka dodam, znači ono što smo jučer mogli da čujemo, to je takav bezobrazluk i takva uvreda pre svega za Srbiju. I pokazuje i nesposobnost i, pa ajde tako kažem, impotentnost Evropske unije, odnosno njihove politike i Lajčakove politike. Šta je njegova politika? Došao i rekao, evo, nešto što je pre 7 godina potpisano od strane Albanaca, biće ispoštovano nekad, ali ajde prvo sad još Srbija da prizna Kosovo. Ja zaista ne vidim tu nikakvu... To samo pokazuje da su oni nesposobni da bilo šta urade. Ima to, sad je tu taj rivalitet, znači Srbi i Albanci odu, odnosno predstavnici političkih Srba i Albanaca s Kosova, odu u Vašington i dogovore se nešto i potpišu taj ekonomski sporazum za jedan dan. I nadam se da će Amerika i tekako uticati da, pogotovo prištinska strana, ispoštuje Srbija uvijek i poštuje sve dogovore. S druge strane imate nešto što je dogovoreno u Briselu, potpisano, što... Puj pike ne važi. Srbija je ispunila sve svoje obaveze, odnosno vlast u Beogradu, vlast u Prištini koja se menjala u međuvremenu, ali niko ništa ne ispunjava. Evo ta zajednica. I šta je sad? Mi treba da čekamo nešto što je dogovoreno, što smo se obavezali, što smo se nadali. Ajde još samo da priznamo Kosovo, pa ćemo onda dobiti zajednicu srpskih opština. Da li je u pitanju nesposobnost Evropske unije ili neka vrsta taktike? Pa ja to tumačim i kao nesposobnost, i kao bezobrazluk. Čak mislim da nema ni taktike, jer mislim da sam pričao kod vas prošli put, problem sa Evropskom unijom za razliku od Sjedinjenih Država, Moskve, Pekinga, je što vi nemate jednog igrača s kojim komunicirate ili jednu ključnu figuru. Vi možete nešto dogovoriti, ne znam, sa bilo kim iz Evropske unije, ali to je onako jedna velika zajednica. Da li će neko drugi ispoštovati? Imali smo, pa mi evo imamo samo unutar Evropske unije, imate zemlje koje itekako insistiraju na Srbiju da prizna Kosovo i imate zemlje unutar Evropske unije koje nisu priznale Kosovo i možda ga neke neće priznati nikad ga Srbija prizna. A sad se onda postavlja pitanje, koja je onda uloga Lajčaka u celoj ovoj situaciji? Koja je uloga Lajčaka da pritiska Srbiju na jedan prikriven način ili da se realizuje ono što je u briselskim sporazumom dogovoreno? Lajčak je čovjek koji je u ovom trenutku na toj funkciji na kojoj se nalazi. I Lajčak će biti sa nekim mandatom na toj funkciji. Lajčaka će zameniti neki novi Lajčak koji će dobijati identične zadatke da dođe i da na diplomatski način pokuša da objasni ono što je svima od uvek poznato, a to je da Kosovo po zamisli njihovih roditelja, a to je Evropska unija i Amerika, mora da postane nezavisna država i da jedinu prepreku na tom putu, a to je ta Srbija tamo neka, za koju su mislili da će odavno da se preda i da digne ruke, treba ubediti da na diplomatski, miran i civilizovan način da svoje dete. E to, ne verujem da će se ikad i jednom Lajčaku desiti. Sa Lajčakom, ne sa Lajčakom, sa bilo kojim izaslanikom Evropske unije, je problem što... To su kolege lepo rekli. Oni nemaju prinadležnosti i apsolutnu mogućnost da njihova odluka bude i izvršna odluka. Oni su tu zapravo u nekoj misiji koja treba da priprema teren. Taj teren se priprema decenijama. I to pripremanje terena očigledno je Evropskoj uniji ne ide onako kako treba. A sama činjenica da je zajednica srpskih opština dogovorena pre toliko godina, potpisana, a da se posle koliko 7 godina... Kao jedini adut poziva neustavnost, lokalna neustavnost, moram da kažem, institucionalno.
Niko ne postavlja pitanje, dobro, zašto je pre 7 godina neko neustavnu odluku potpisao u tom trenutku? Zašto je, zamislite da Srbija u ovom trenutku potpiše neustavnu odluku za neku stvar. Srbija nije donela ni jednu jedinu odluku jer se, koja se suprotstavlja i Ustavu, a kada bude morala da donese, ako ikada bude morala da donese najtežu odluku, morat će Ustav da se promeni. Da bi se on promenio, moralo bi ovde da se desi, u tom smislu, moralo bi ovde veliko čudo da se desi. Jer ne verujem da postoji i jedan stanovnik ove države koji će pristati da bude poslanik u Skupštini koji će podigne ruku za tako nešto. Tako da ja ne vidim izlaz iz ovog laverinta. Imamo i kritike albanskoj strani od strane Gutjeresa, ako se ne varam, što se prezimena tiče, da je osporeno Albancima cijela situacija oko suda i oko curenja dosijeja i, da kažem, podrivanja rada suda i svedoka OVK-a, protiv OVK-a. Sa vrhova Ujedinjenih nacija, čelnog čoveka i direktno na adresu i Tačija i Tadije Veselje, ne bojim se zavaravati. Ali moram jednu stvar da dodam. Kolege su tu potpuno u pravu. Ovde se radi o tome da kada razgovarate s Evropskom unijom, vi imate više centara moći i u Parizu i u Berlinu, s kim morate da razgovarate i s kim morate da se dogovarate. Drugačije je kada vam iz Vašingtona stigne jasna poruka ili iz Moskve stigne jasna poruka. Ali negde sam uveren da Evropska unija ima rešenje za Kosovo. A to je da Kosovo treba da bude nezavisno, potpuno u ovim granicama kako oni smatraju to je danas. I da Srbi treba da dobiju najviše, to je zajednice srpskih opština, bez nekih posebnih nadležnosti. To je njihov stav. Da. E sad, veliki je problem što oni to ne mogu da sprovedu u delo. E, pošto ne mogu da sprovedu u delo, ne mogu da nas nateraju da to uradimo, oni se nadaju, zaista se nadaju da će dobiti pritisak iz Vašingtona kako bi krenuli tim putem, a to mogu jedino ako Joe Biden pobedi. Dule, hajde da pređemo na naslovne strane novina. Srpski telegraf na naslovnoj strani. Šef Kremlja neće da se kocka, Putin se plaši za život, zato ne dolazi u Srbiju. Predsjednik Rusije odložio sve planirane posete zbog širenja koronavirusa. Dule. Baš tu temu i novine koje ste pokazali, malo mi je, zašto mi je smešno, zato što smo pre samo 10 dana u istim novinama mogli na naslovnoj strani da vidimo Putin dolazi, ovo su teme, posete i to. Pa Putin je trebalo da dođe. Pa ne, nije. Iako su se niko drugi, nijedan medij, bilo je jasno da Vladimir Putin sad neće doći, razlog je, nema veze sa Vašingtonskim sporazumom, to je situacija sa koronom, Vladimir Putin nigde ne putuje, ne ide, vidite kako se čuva i sad potpuno nije bilo očekivano da se on pojavi. Jeste ta neka ranije planirana posta u nekim drugim okolnostima, ali u poslednjih 10 dana su svi obavešteni ljudi u Srbiji znali da Vladimir Putin neće doći u Srbiju. I mediji su pisali o tome. Ne zbog bilo kakve, kažem, nema to veze ni sa Amerikom, kako neće ih hoće zlonamerno da prikažu i da je, ne znam, sad Putin okrenuo leđa Srbiji, da je nešto ljut na Vučića, da nije, imali smo i tekako i konstruktivan i prijateljski razgovor Vučića i Putina nedavno o kom smo pisali, tako da zaista, dakle, kako to onda karakterišeš? Očekivano. Čini mi se da je i povod bio dolazak, otvaranje hrama Svetog Save. Jeste, hram Svetog Save. Okupljanje, tu bi bilo najmanje 50, a i možda i 100.000 ljudi na Vračanskom platovu. I zamislite sad da neko skupi 100.000 ljudi u situaciji kad nije poželjno da se okupi više od 4-5 ljudi u jednoj prostoriji. Tako da bi zaista bilo kockanje, ne samo oni stavili Putin neće da se kocka životom, bilo bi kockanje sa životima stotina hiljada ljudi da dođu, a svi bi došli da vide i Putina i da vide hram koji sad blista u punom sjaju. Juče smo imali, čini mi se, u Alo novinama priču upravo iz hrama Svetog Save, kako to sad izgleda i zaista predivne freske. Moćni ljudi vrše pritisak. Moćni ljudi vrše pritisak na Vučića zbog vlade. Intervju Miloš Vučević na naslovnoj strani Srpskog telegrafa kada je formiranje vlade u pitanju. Saša? Pa pleonazmično zvuči to. Moćnim ljudima je zadatak. Mi ćemo se i baviti tom temom korumpiranih doduše funkcionera za odstrel o kojima se pričalo ovih dana. Dosta to je bila glavna tema u Srbiji. Ali hajde da pričamo ovim pritisima za formiranje vlade koje trpi predsjednik Srbije. Mislim da osim predsjednika Vučića ne postoji analitičar ili nazovi dobro upućena osoba iz našeg posla ili dobro upućena osoba iz posla politike koji može ovde da vam kaže bilo šta konkretnije osim samog Aleksandra Vučića, pritiske koje on trpi, verovatno ne verujem da bi neko, bilo ko, mogao da istrpi na bilo koji način. Ali ova vrsta
pritisaka koja sam siguran traje što se tiče vlade i što se tiče tih stvari koja traje već koliko od pre izbora, mislim od pre onih tamo izbora, je sasvim normalno jer svako pokušava da u ovom trenutku isparceliše sebi neku teritoriju za neko vreme kada prođe korona. Mi moramo, ja ću opet da se vratim u koronu, mi zaboravljamo, mi nekako u Srbiji imamo taj običaj da kad nas nešto ne boli ovog trenutka, to ne postoji okolo, mi zaboravljamo da oko nas sve gori u mnogo velikom intenzitetu i da je samo pitanje sekunde kada će to kod nas da se desi. I mi zaboravljamo da u tom trenutku, da u takvoj situaciji su u pitanju stvari koje će funkcionisati po principu iznudice. Dakle, sledeća vlada, moramo da znamo da će biti COVID vlada koja će trajati verovatno zaista tih godinu i po ili dve dana do nekih opštih izbora narednih, koji će morati da budu i zbog COVID-a, zbog hiljadu stvari verovatno održani na opštem nivou. I mi moramo da znamo da će narednih godinu i po dve dana i zadatak Skupštine i vlade biti kako da sačuva ekonomiju i zdravlje ljudi u ovoj zemlji. I sve ostalo, apsolutno će biti, ljudi koji vrše pritisak na Vučića, ne vrše, siguran sam, iz ova dva razloga. Ne verujem da se iko pojavio u Skupštini kao poslanik novi, ne govorim bez lažne skromnosti, ja jesam jedan od tih malobrojnih, koji se tu pojavio iz razloga što zaista želi nešto da učini, već su se ljudi verovatno i u vladi i guraju se i pritisci se vrše upravo zbog nekakvih interesa koji nemaju apsolutno veze sa ovim. O čemu sam pričao. Već o nečemu, o parcelisanju te neke teritorije za lični interes i za dalje. U tom smislu pritisci su veliki i ja sam siguran da li onda iz tih pritisaka idu i napadi koje možemo često da vidimo u medijima kada je predsjednik u pitanju pa i njegova porodica? Mislim da ti napadi imaju veze, ali ne direktne. Ti napadi traju kontinuirano već dugo i može se desiti da prođe korona, može se desiti bilo šta. Vi ćete imati po jednoj matrici verovatno identične stvari, ali dokle god su ti napadi tog tipa, ja ne vidim da bilo ko može da se nešto preterano uplaši, pre svega da se uplaši narod ove zemlje za one ljude koji ih vode, jer to su napadi koji zaista, to je kao kad neko hoće da vas uvredi i onda vam kaže kako vam je otac ćelav u porodici. To je ono, ok, važi ćelavi, ali ja i dalje idem i radim neku korisnu stvar za ovu zemlju. E sad, upravo ovo kada govorimo o formiranju vlade i o pritiscima i o funkcionerima, kada neko jednom, na primjer, bude narodni poslanik ili ministar ili dobije određenu funkciju u državi, zašto to se negde podrazumeva da on mora ostati na toj ili na približnoj funkciji, bez obzira na rezultate svoga rada? Bez obzira na rezultate rada, misle da su rođeni za fotelju i nikako ne mogu da izađu iz nje. Malo je ljudi koji su se povukli iz neke fotelje, bez obzira da li to bilo u Skupštini, vlade i u nekom javnom preduzeću. I vi sad, evo, dobro ste rekli, sad u svim medijima kad se spekuliše, vi imate neke ljude kao, pa naravno, podrazumeva se da taj čovek mora ili ta žena da bude na toj funkciji. Zašto? Vi u Srbiji imate stotine hiljada kvalitetnih kadrova koji bi mogli da budu na raznim političkim funkcijama i raznim upravljačkim funkcijama u javnim preduzećima. Samo u Srpskoj naprednoj stranci koja je vladajuća, koliko je 700.000 članova, čini mi se da ima, od tih 700.000 članova, mnogi mogu da dođu. Vi pričate samo o SNS-u. Ja pričam i o drugim partijama. Zašto su neki resori rezervisani u drugim partijama samo za određene ljude? Evo, recimo SPS. Evo, recimo, na njih mislim. Da, imate isto jedna ozbiljna partija, drugogodišnja. Tu ima isto mnogo ljudi. Zašto svaki put isti ljudi na istim pozicijama? To je pitanje za ljude iz socijalističke partije. Ali opet je tu nekako podmirivanje nekih interesa. Čijih? Ličnih. Ličnih interesa ljudi koji su vjerovatno u rukovodstvu partije. Evo, SNS-u se događa nešto, isplivavaju novi ljudi, nova lica, dolaze unutarnji u skupštinama. Ali hajde da, evo, kad ste spomenuli SPS, zašto se ne da šansa nekim novim mladim ljudima? Vidjet ćemo da li će dati. Vlada još nije formirana. Svi su na priči da hoće. Još se ne zna nikoliko će ljudi da bude iz SPS-a. Da li će da bude SPS? Ali u svim medijima imate istu matricu. Ako bude SPS, ministri će biti Ivica Dačić i Aleksandar Antić. I kao Ružić, naravno Slavica Đukić-Dejanović koja se tu pominje da li hoće, neće. I to je to. Imate mnogo... A ta stranka ima mnogo članova. Mnogo članova, mnogo kvalitetnih kadrova. Nije to mala stranka, ima i drugih ljudi. Ajde, Ivica Dačić je predsednik partije.
ali samim tim što je predsjednik partije ne znači da on mora da bude ministar. Mada se on pokazao kao ministar u svemu što je radio. Ali ima rezultat. Ima rezultat, upravo to. Tako da... A pričamo ovima koji nemaju rezultat, a koji bi da zadrže te fotelje. To je pitanje. Pa udobna fotelja. Pa udobno. Ja sam siguran, u šta sam siguran. Aleksandar Vučić hoće... Prilično sam siguran da će da kadrirati ljude unutar Srpske napredne stranke i da će sugerisati možda Ani Brnabić koga da uzme od kadrova iz njegove stranke. Ali se neće mešati u to koga će kandidovati ni SPS ni neka druga partija ako uđe u vladu. To zavisi od predsjednika stranke. Ako napraviš s njima dogovor politički koalicije, oni kažu dobro SPS iz određenih razloga, mada nema razloga da ih uzme. Jel ne mora Srpska napredna stranka sa svojom koalicijom s kojom izašla na izbore može sama da formira vladu, ali ja zaista očekujem čuditi SPS i onda će biti, evo, SPS-u zbog dobre volje dajemo toliko mesta, ali neće nijednog trenutka pozvati Ivicu Dačića i reći, e, ne možeš da staviš ovog ili ovog moraš da staviš. Neće se mešati u kadrovska pitanja SPS-a. Tako da, to je pitanje za SPS, da li oni imaju neke ljude, a verujem da imaju. Naravno, postoji sad tu i mnogo razočaranih kadrova SPS-a, ali opet se nekako svi oni kad su u tim političkim strankama na neki način namire. Ne svi, ali dobar deo. Pa ako ne bude ministar ili bude negde... Bude državni sekretar. Državni sekretar ili u nekom javnom preduzeću ili na lokalu, mada su oni sad i na lokalu ostali dobrim delom bez vlasti SPS. Tako da, želim se da unutar SPS-a vlada prilično nezadovoljstvo na lokalu. Znate kako kažu, izvini, kako kažu u Sarajevu, imaju onaj lokalni izraz jedan, kaže naviknu se pluća na dobrih cigara, znači, onda je teško da se od njih odviknu, to su i ovdje kod nas što se fotelja tiče. A to se postavlja u ovoj pitanje, to je kao momci koji, na primjer, u srednjoj školi, osnovnoj školi nisu bili frajeri, pa onda im je potrebna funkcija da bi, šta, zavodili žene, da bi bili više cenjeni u društvu. Mislim da nije samo to. Jer funkcija daje tu neku moć koju neko ne može da nadomesti svojim ličnim kvalitetom i obrazovanjem, ili šta? Ja to ne mogu da ti kažem, pošto nikad nisam bio na funkciji koja daje neku određenu moć, već isključivo funkciju koja se raša. Uopšte nikad nisu bili na funkciji, ali imaju realnu moć i realno su inteligentni i realno dominiraju. Jer ta funkcija je toliko nešto čarobna. Zavisi da li s novcem. Ambicija je nešto što tera svakog čoveka da ide napred, a moć je nešto što svi znamo. Nema većeg opijuma i nema veće droge od moći. Ali ono u svakom slučaju što jeste činjenica da SPS i svaka stranka ima svoje rukovodstvo na kraju krajeva i to rukovodstvo izađe na izbore vodeći tu stranku i narod će odlučiti da li oni imaju kredibilitet da učestvuju u vlasti ili ne učestvuju. Tako da i Ivica Dačić i Aleksandar Vučić ili bilo koji drugi šef stranke, on ima svoj predlog, ima svoja kadrovska rešenja, a narod je taj u stvari koji sudi o tim kadrovskim rješenjima. Nemojmo se zavaravati. Mi često hoćemo da svalimo odgovornost, ne znam, na lidera stranke. Ali odgovornost je u stvari na nama, je li tako? Ako nam smeta što SPS ima tako, na primjer, lošu kadrovsku politiku, kako to da SPS uvek prođe cenzus, kako to da SPS ima 6, 7, 8%? Znači, očigledno nekim ljudima ne smeta ta kadrovska politika. Boga mi 9, 10, 11. Ili 9, 10, 11%. Tako da nekim ljudima ne smeta ta kadrovska politika. Neko će reći, SNS ima lošu kadrovsku politiku ili loša kadrovska rešenja, ali ljudi, SNS dobije preko 50% na izborima ili preko 60% na izborima, a šta to govori? To govori da ljudi koji prepoznaju te ljude glasaju za njih. Ali činjenica je da sad u SPS-u su trenutno disonantni tonovi vezani za Ivicu Tončeva i za ona događanja koja su bila na onim protestima gde su se pojavljivali ugledni članovi SPS-a, mislim, tu isto se nešto dešava. Apsolutno ste u pravu tu i to je nešto što će na kraju SPS morati da objasni svojim koalicionim partnerima. Ali ono što jeste činjenica da je SPS navikao da igra jednu značajnu ulogu, a da vremenom, od vremena kada je bio u savezu sa Demokratskom strankom, on tu značajnu ulogu sve više i više gubi. On je sad došao u situaciju da je njihova moć svedena na neki minimum. A i sami se plaše šta će biti posle sljedećih izbora i da li će uopšte biti u vladi. Evo samo jednu stvar da kažem što se toga tiče. I Tončeva. To je za to. Ne, ne bi Tončeva. Evo sad da kažem kao ekskluzivno da otkripneš. Ali zaista 100% sada mogu na kladionici da se kladim, a ne kladim se, stavio bi sav novac na ovo što ću vam sada reći. Računite da će, što kaže kolega, sljedeća vlast, sljedeći izbori, kada kažem 2000, ja sam siguran da je to 2022. godine, tada računite na neverovatne iznenađenja. Od tih izbora računite da će biti posle tih izbora i sastav vlade, i sastav skupštine, i odluke koje se budu donosile, i pravac u kome će se ići, biti neočekivano iznenađujući za sve, čak i za one koji su sumnjičavi kada su u pitanju ovakve najave da će Vučić, kako tu
piše u Alovu, tako ne? Da, šta? Biti ovaj, da će odstrel, sprema odstrel korumpiranih ministara. Mislim da će se taj odstrel, ne samo korumpiranih ministara, političara, već i mnogih, nazovi odstrel, desiti posle sledećih izbora 2022. godine i da će od tih izbora zapravo krenuti nešto što našta u Srbiji nismo navikli što se tiče skupštine, što se tiče vlade i rukovođenja država. Ovo su sve ultra vanredne okolnosti, ne samo zbog korone, zbog svega. I ovo što se sada dešava je zaista grčevita borba da se preživi sa nosem iznad vode. Od 2022. godine ja sam siguran da se neće preživljavati, već da će biti nečega što mnogima, čak i u samom okruženju Vučića i okruženju ljudi koji se pitaju, neće prijeti. Dobro, sad imamo i slučaj hapšenja pomoćnice ministra poljoprivrede. Imamo ih stalno i bit će ih i do tada, ali kažem, to su ekstremni slučajevi. Ali ljudi će da kažu i ovu rečenicu. Reći će, pa da, ali hapsi se jedna žena koja je nepoznata javnosti, koja nije osnovna karika u tom lancu, a oni koji su na vrhu, a korumpirani su, i dalje ostaju. Dobro, pitanje je da li ona tu osnovna karika ili nije, pošto ona je imala priličanu moć i priličan uticaj. A ono, nakon narodski rečeno, uhvaćena je s prstima u medu i morala je da odgovara. Tako da možete, za nekog možete da spekulišete i po medijima i ovako mi da pričamo, ali ako nema dokaza, ta osoba je nevina i ne možete joj ništa dok ne nađete dokaze. Samo sekundu da se vratim na SPS. Rekao sam malo pre kako svi mediji pišu i šta se očekuje, ko bi mogao biti, ali ne bi me iznenadilo da SPS i ne bude u ovoj vladi, čak ni ovi ljudi koje smo pomenuli sad. Naravno, kažem, ja tu ne odlučujem, Saša kaže malo pre da on predviđa nešto, ja mislim da bi bilo dobro i za ovu vladu, a i za SPS da malo Ivica Dačić ode u opoziciju i da ne bude deo ove vlade. Bez obzira, ako ste malo pred ima neke rezultate, ima rezultate, ali rezultati su na izborima. Narod je pokazao da jednostavno njegova partija više nije ono što je on pričao svoje vremeno, nebitno ko će šta da bude, ja ću da budem premijer, jer od mene se nešto odlučuje. Sad više ništa ne zavisi od Ivice Dačića. I samo dobra volja Aleksandra Vučića, da li će da udjeli nešto Ivici Dačiću ili neće. Ja da sam na mesto Aleksandra Vučića ne bi pustio Ivicu Dačića u vladu, ali naravno nisam i ne mogu ja da odlučujem o tome. Ali kažem, mislim da je malo vreme Ivici Dačiću da odmori od vlasti. Šta će Ivica da radi u opoziciji? Znate kako? Pa on se neće snaći u opoziciji, to je problem. Ivica Dačić bi propao kao političar u opoziciji, ali bi možda neki drugi ljudi, kvalitetni kadrovi u SPS-u isplivali, preuzeli taj SPS i možda bi SPS opet bio deo vladajuće koalicije sa Srpskom naprednom strankom, ali sa nekim mnogo kvalitetnim ljudima. Mislim da bi Ivica bio smenjen ako bi otišao u opoziciju? Ne bi bio smenjen, pa verovatno bi bio smenjen na stranačkim organima, ali to je čovjek koji ne zna da živi kao opozicija. To je ono, Jovana, o čemu si upravo govorila, a to je da li neki ljudi novi mogu dobiti šansu. Mogu dobiti šansu u SPS-u u slučaju da SPS ostane bez vlasti. Jer onda će i samo članstvo SPS-a postaviti pitanje rukovodstvu koja je vaša više uloga, jer jednostavno niste nam obezbedili to što smo očekivali, određene pozicije, određene funkcije, i otvorit će se pitanje rukovodstva SPS-a. Ali dogod je SPS u vlasti, to se neće desiti. Ali tu se naravno postavlja i to jedno pitanje, upravo je kolega pomenuo, možda je vreme za SPS i za Ivicu Dačića da ode malo u opoziciju. Posle koliko godina bi to bilo? Posle onog istorijskog dogovora i pruženja ruke Tadiću? Sa Tadićom. Da, pa od 1945. socijalisti kao naslednici komunističke partije samo dve ili tri godine su bili u opoziciji. Kako bi funkcionisali oni u opoziciji? Ali ima jedna druga stvar. Kako bi bila politička scena s njima u opoziciji? Slušajte, Ivica... SPS je politička partija. A jeste. Oni su deo sistema, nemojmo se zavaravati. Ali ima jedna druga stvar. Zašto je SPS u vladi, iako nema neke realno potrebe zbog Evrope i zbog Zapada. Ne samo zbog da toga. Da se ne bi rekao Vučić je diktator. Jedan naš najveći državnika, Ilija Garašanin, 19. veka, kada su ga pitali zašto u vladi držite Tomu Vučića Perišića kada od njega realno nema nikakve potrebe ni koristi. Ilija Garašanin je imao jedan zaista zanimljiv odgovor. On je rekao, pa da, ali više štete pravi u opoziciji nego kad je u vlasti. Da. Tako da ima i to nešto što moram uzeti u obzir. Da, ima ljudi koji zaista više štete mogu da naprave u opoziciji nego kad su u vlasti. Dobro. Kad su pod kontrolom. Kad su na vlasti pod kontrolom, malo su zadojeni i neće da prave haos. Ali dobro, vidjet ćemo šta će biti odluka. To najbolje zna predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, kako će izgledati i premijerka, pardon, mandatarka vlade.
moj lapsus. Da, vidjet ćemo, ja očekujem da će to uskoro dule, ali tako, formiranje vlade. Pa, ja se nadam do kraja ovog meseca da bi moglo, evo, čovjek je, kolega je novinar, ali i narodni poslanik, on u Skupštini možda bolje zna šta se... Ja se nadam do kraja sledeće nedelje, ali se nadam već jedno 5-6 nedelje. I radujem se tim skupštinskim zasedanjima koje verujem da će malo da budu dinamičnija. Čini mi se da je Skupština u poslednje vreme nekako... Svi na Skupštinu gledaju kao nije to toliko, idemo, radimo, nije to toliko ni važno. Skupština je zapravo izvorište zakonodavna vlast i negde gde treba da se događa taj žučan politički život, te verbalne rasprave, taj jedan žagor koji treba da bude za skupštinskim klupama, koje pokušavam da prenesem ovde u vikend jutro i da vratim ono što je nekada bilo interesantno. Kako su se nekada gledale one emisije gde su postojale TV dueli 2000-ih godina kada je Olivera Kovačević žarila i palila. Hoće li se to malo sad vratiti u Skupštinu, a boga mi kod nas na televizije, zašto da ne? Ja mislim da sada, ne verujem da će se vratiti, sad kažem, ponavljam, ja stalno nešto kao mračam sad ovdje ispada, ali sam siguran da će ovih godinu i po dana ili dve da budu zapravo tih nekih, taj neki bridž, nazovi most, ka jednoj Skupštini koja se nadam da će biti takva. Zašto? Zato što će ovo biti zaista, mi ćemo imati... Veoma težak zadatak da u nenormalnim okolnostima moramo da donosimo brojne zakone po mnogo ubrzanijim postupcima nego što su do sada donošeni. Jer vi nemojte da zaboravite da nije u pitanju samo korona, tu ima 1000 faktora. To će morati da rade, skupštinske katela će morati da rade neprekidno, da odlučuju, da donose. I mislim da u takvim okolnostima teško da će moći da dolazi do nekakvih pretrano žučnih diskusija. Pre svega jer i žučnu diskusiju da biste vodili morate da imate oponenta koji će vam nešto konstruktivno reći. Nije pitanje da li ima oponenata, bit će ih i naravno će biti opozicija u Skupštini, ali se ispostavilo u posljednjih mnogo vremena da ta opozicija ništa konstruktivno nikada nije predložila. Dakle, nije pitanje diskusije. Nego se više, sve skandalozno bilo. I čini mi se da se taj politički život premestio na ulice, što nije dobro. Imali smo, skoro, oprosti, samo digresija, jedan konstruktivan predlog Gordane Čomić, koji je vladajuća većina usvojila. Da, ali to su toliko zanemarili. Pa su onda usudili Gordanu Čomić, što je dobila podršku vladajuće većine. Ali zato što kaže onda Gordana Čomić više nije opozicija. Ali činjenica je da zaista ne možete da čujete konstruktivno, da biste o nečemu diskutovali i da bi se nešto dobro izrodilo, vi morate čujete konkretan predlog s neke nazove druge strane. Pa, boga mi, narodni poslanici moraju više da se pripreme za svoje govore. Slažem se, ali narodni poslanici su funkcionisali do sada po jednom... Svi bi da se slikaju, a niko ništa pametno da kaže. Jednom principu. Ja kažem, ja se nadam da će ovaj period biti period, makar za mene, period učenja, prilagođavanja nekoj situaciji, stvaranja šire slike i gotovo sam siguran da će od te neke naredne, one tamo vlade, da ćemo moći upravo se bavimo, ne mogu kažem politikom, politika je umetnost preživljavanja u gutanju nekih odvratnih zalogoja koje vam neko drugi servira. Nadam se da ćemo od 2022. godine moći da se bavimo ne politikom, već zaista životima u Skupštini. Životima. Skupština jeste, treba bude krovno telo, ali ne treba da bude isključivo politički subjekt, već treba da bude zaista životno mesto gde se upravo to narodni poslanici predstavljaju narod i bave se narodnim temama, rizikujući da će zbog onoga što rade, govore i čine biti možda omraženi od svojih partijskih kolega i od svojih prijatelja čije interese sitno neće braniti, ali da će u krajnjoj liniji doneti nešto dobro zaista ovoj državi narodu. A ne da se odrude od naroda i da zaborave da su voljom naroda tu gde jesu uz skupštinskim govornicama. Hajde da pogledamo naslove strane koje, evo, ja sam namerno postavila više ovo politička pitanje i bavili smo se više politikom u prelistavanju, zato što su sve naslovne strane posvećene koroni. Naslovna strana Informera, morat će opet policijski čas, maske obavezne i na ulici, epidemiolozi upozoravaju da je hitno potrebno zabraniti sve masovne proslave, svadbe, rođendane, krštenja, jer nam preti razbuktavanje epidemije gore nego u martu. Naslovna strana Informera, koliko smo se opustili i očekujete li žešći udar korone u novembru? Svakako da smo se opustili, to nema dileme, to vidite kad odete na ulicu ili odete do nekog kafića ili čak do prodavnice. I tu ima neki koji ne nose maske, ali ono što jeste činjenica da je kod nas situacija još relativno dobra,
Još nismo u onoj situaciji kakvoj smo bili pre nekoliko meseci, ali kada uzmemo u obzir ceo region i kakva je situacija u celom regionu, da su tu brojke desetostruko veće nego što su bile u najgorim slučajevima u nekim zemljama, bez obzira da li su prikazivali ili nisu prikazivali realno stanje, ali desetostruko veće. Za jednu Sloveniju koja ima 2 miliona stanovnika, da imate 700 i nešto, to je na rangu Srbije ko da ima 2.500 dnevno zaraženih. Tako je. Po broju stanovnika, to je stravičan broj. Zato je jako važno da se pre svega držimo propisanih mera i ono što je najvažnije, a to je da shvatimo da mnogo toga ili najviše zavisi od nas sami. Ako sami sebe štitimo, ako nosimo masku, zaštitit ćemo sebe, a time i druge. Tako da je odgovornost upravo na nama. Pre neki dan u večernjim novostima izašla je priča juče, tačnije izašla je priča da je majka rekla svojoj deci da ne stavljaju maske, zbog toga je pozvana na informativni razgovor, zato što čerkama je rekla da ne stavljaju maske, jer su maske štetne po život. Imamo i takve situacije, Dule. Evo, ja sam bio juče svedok ili prekjuče slične situacije, upravo sa sinom sam bio u gradu i vratio sam u poslovnicu jednog operatera nešto za telefon da završim. I ulaze majka i čerka u tu poslovnicu i kaže im službenica maske i gospođa koja je tu negde mojih godina kreće da se svađa s njom, neće ona masku, ja u to ne verujem, to je. I sad ja gledam i ne znam šta da kažem. Mislim, imao sam prijatelja koji je preminuo od korone i zna i dosta poznanika koji su ležali u bolnici i izvukli se neko sa blažim, neko sa težim simptomima. I onda onako da vi sad, posle koliko, više od pola godine situacije u kojoj je ceo svet strepio od toga, kad imate dnevno na hiljade mrtvih širom sveta i evo u Srbiji sad skoro svaki dan preko 200 zaraženih, žena pred detetom se svađa s nekim. Da, ne treba da se nose maske, da ona je zdrava, da, to je bilo, ja sam zdrava, ja neću. Ja ne mogu da prenesem. I onda onako gledate i ne znam, evo, ja sam ostao baš bez reči, samo sam se pogledao sa ovom službenicom. Ja sam juče srela na snimanju jedne druge emisije Mikija Meća, u pevača koji je oboleo od korone u naletu. U prvom talasu, od prvih poznatih koji je bolovao. Jeste, i Miki mi je rekao, on će inače biti naš gost u nedelju, od 10 u jutarnjem programu, ispričat će svoju priču, s obzirom da su ga optužili, da li je bežao, nije bežao iz arene, šta se događalo, Miki će odgovoriti na sva pitanja, ali mi je pričao o tome kakav je osjećaj kada dobiješ koronu i kada ona krene da te lomi. Da to nikad u životu nije doživeo, da su nesnosni bolovi, se čovek rastaje sa dušom i da ne znaš da li si mrtav ili živ u nekom momentu, koliko te sve to premori i koliko ti oduzme i na kilaži i na volji za životom. Ali to su priče koje mi uvek slušamo od nekog drugog, imamo večito trip da se to uvek nekom, samo nekom drugom dešava, da će kroz nas da protrči asimptomatično. I onda ta logika nam kaže, ok, ma nije, ne, neće mene. Da. E, to neće mene je zapravo najključni problem kod nas u mentalitetu. Ali moram da kažem jednu stvar, vrlo, vrlo važnu. Ja nisam, mislim, to su ekstremni slučajevi, ovo za što kolega Dule kaže i ovo i što si ti navela za to majka koja brani deci. Mislim da je mnogo veći broj, da su to zaista retki slučajevi, da je mnogo veći broj onih koji su se dozvali pameti gde je ova maska postala deo tela, gde više nije samo telefon u ruci, već i maska. I mislim da smo se dozvali pameti rezultati, to i kažu. I ima jedna stvar koju ljudi sad u ovom trenutku ne pominju. A to je, nemojmo zanemariti da činjenica da naš krizni štab, ja kažem krizni štab, ne mislim samo na te ljude koji tamo sede, već na kompletnu ekipu koja se bavi COVID problemom. Dobro. Nijednog trenutka nije prestala da radi u 100% izdanju. I sada kada smo mi jedini zeleni na mapi Evrope, u ovom trenutku, što mislim da neće potrajati možda još samo koji dan, ali kada smo jedini zeleni u mapi Evrope koji gori, zaboravili su ljudi sada na one aplauze u pola u posle dnevnika i zaboravili su svi oni koji su sve te ljude vređali na svakom koraku da kažu, čekaj, da li je možda i do njih? Da li je možda i njihovo delovanje učinilo da mi budemo jedini zeleni trenutno? I da li je možda moment da im neko od svih tih ljudi kaže izvini? A da im mi svi, naravno, još jedan jedini put, ako ne za danas, onda i danas i sutra, kažemo hvala što uopšte pokušavate da budete neko ko će trpeti uvrede i pokušavati da nam pomoći. Ali to što se i u našoj zemlji korona koristila u političke svrhe, nije začuditi. Pa nije začuditi, pa evo u Americi, šta se Trumpu događa.
završnica je uskoro predizborne kampanje, 3. novembra su izbori, ceo se čeka da vidi ko će biti novi predsjednik Amerike. Svi se pitamo šta će biti sa svima nama, šta će biti s Vašingtonskim sporazumom ako pobedi Biden. To nam je tema, centralna tema jutarnjeg, između ostalog i od 8 sati ovoga jutra. I nije ni začuditi što to radi u našoj zemlji kada to rade i u mnogim drugim većim zemljama. Kada smo spomenuli priču o korupciji, kada smo spomenuli priču o foteljama, evo u Kuriru današnje Mojad ili budžet, Petrović i Markićević uzeli 11,6 miliona iz skupštinske kase, a poslednje dve godine nisu ni kročili u salu. Vratit ću se opet na skupštinu, jer ona mi je uvek interesantna, intrigantna i nadam se da će biti još više. To mi je, evo, o funkcionerima koji su primali pare. Juče je bila isto naslovna strana Kurira. Primanje u pare, a ne idu na radno mesto. Malo je nezgodno komentarisati na osnovu naslova, ali ako je to sadržaj, zaista to je prilično licemerje svih tih narodnih poslanika koje narod jeste izabrao i koji su trebali da predstavljaju taj, koji je trebalo da predstavljaju taj narod u Skupštini. Oni su bojkotovali rad Skupštine, odnosno nisu dolazili na sednice, nisu ništa radili, makar da su sedjeli tamo i na bilo koji način pokušavali da se izbore za te svoje birače. Ne, nisu. Ali su zato redovno uzimali plate iz skupštinskog budžeta, putne troškove. To. Dolazili su u Beograd, nisu bili na sednicama, ali su naplaćivali... I restorani u Skupštini. Restoran je najmanji problem. To je smešno. Ali dobro se tamo jede. Dobro se tamo jede. Zamislite, zamislite bilo koji drugi posao. Da vi dve ili tri godine se ne pojavljujete na poslu, da li je to kancelarija, da li je to gradilište, da li je to, ne znam, škola, bolnica. Zamislite sad da lekari kažu, evo, mi se iz političkih razloga, a ima takvih lekara koji su politički protivnici ove vlasti, da kažu, eto, mi iz političkih razloga nećemo da radimo. Nećemo da lečimo ove ljude, ali viski nam donesite u kancelariju. Da, i onda da dve godine primaju platu. Ima takvih koji su odlazili na bolovanje za vreme korona. Ima takvih, nažalost, i oni su se pokazali kakvi su. Ali, kažem, zamislite ljude koji dve godine ili tri godine. Naravno da bi snosili ozbiljne konsekvence, ali definitivno... Ali bez ikakvog blama da neko podiže platu i prilično... A definitivno bi trebalo drugačije regulisati te obaveze i narodni poslanik. Ako je to njihovo radno mesto, sasvim sigurno da, mislim, izostanak sa radnog mesta povlači određene ozbiljne konsekvence, mislim. Izostanak sa svakog radnog mesta povlači određene konsekvence. Pa jeste, ali kod njih izgleda da ne povlači. Dule je ključnu reč iskoristio licemerje. Ovo nije samo pitanje toga da li je neko možda bio sprečen ili je radio nešto drugo ili peto. Možda je neko radio, nije bio redovan na sednicama, ali radio neke mnogo druge korisne stvari za tu istu skupštinu. Međutim, ovde u pitanju su, ako se ne varam, jer nisam pročitao taj članak, ljudi koji su bojkotovali rad skupštine. Dakle, vi ste rešili da bojkotujete nešto zašto ste naplatili ono, tako je. I to je ključna stvar. Prema tome, mislim da upravo licemer je možda najbolji deo naslova u čitavoj priči. Ili da su podigli taj novac, pa da su ga uplatili u humanitarne svrhe. Upravo. I eto, to bih razumeo. Pa bojkotuju, pa u redu. Ali ovako da... Da, hajde da pređemo sve naslovne strane, da nekome ne ostanemo dužni. Na naslovnoj strani Kurira ponovo uvode policijski čas. Ovo će važiti u nekim gradovima ili delovima grada. I to samo ako ostale mere ne daju rezultate. Dr. Branislav Tijodorović kaže za Kurir da je policijski čas predviđen za izuzetne situacije kada apsolutno ne postoji kontrola lokalne zajednice. Moje logično pitanje jeste, jel očekujete ponovno zatvaranje države? Pa, imamo situaciju već u nekim zemljama Evropske unije da se zatvaraju. Mene je iznenadila vest pre 10 dana je u Austriji jedan grad zatvoren. I u Francuskoj. Pa to je bio, čini mi se, prvi slučaj. Pa je krenulo sad u Francuskoj. Imamo u Italiji ponovo nagli rast broja zaraženih i najavljuju se ponovo neke mere zatvaranja gradova. U Sloveniji, koja je jedna od retkih koja je bila otvorena za Srbiju, koja je stavila nas na zelenu listu, evo sad ponovo imaju i oni ozbiljne probleme. Tako da, svakako, ako se nastavi ovim tempom, ako mi svaki dan budemo imali više od 200 zaraženih, čini mi se da samo u Novom Pazaru za nedelju i nešto je preko 1000 novo zaraženih registrovano. Tako da će morati... Mislim da neće biti naravno cela država, ali da će se te kritične tačke zatvarati, da ćemo imati neku situaciju. Naravno, ovo se potpuno slažem sa Sašom, da će i naredna vlada, i skupština, i vlada, i svi, da će im osnovna tema biti korona i borba sa koronom. I posledicama korone. I na zdravstvenom planu, i na ekonomskom planu.
Tako da... Država ne sme da stane čak ni na način na koji je stala, nazovi, u prošlom talasu na početku. Mi smo se u tom talasu zapravo svi i učili prilagođavanju pošasti za koju nismo znali. Učili smo kako da pobedimo protivnika koga smo tad prvi put ugledali. Sada je već druga situacija. Međutim, vrlo važna stvar, ja ću se sad zameriti opet nekome, ali naravno ne želim narodu da se zameram jer... Svi to vide i mnogi okreću glavu. Vi imate situaciju sada, u ovom trenutku, kada znamo koje su ključne tačke preloma. To su pre svega, ajde da ne pominjem maske, pošto maske su postale default. To su mesta masovnih okupljanja. Mesta gde su ljudi jedni do drugih, bez masaka, zagrljeni, oznojeni. To su svadbe, venčanja, proslave koje su maksimalno redukovane. I dolazimo do ključne stvari, to su klubovi. Šta se dešava ovog trenutka? Evo, malo pre sam s Duletom upravo o tome pričao. Vi imate situaciju da... Ja poznajem mnogo ljudi koji drže klubove i oni će se sad naljutiti na mene. Ali vi imate situaciju da u ovom gradu možda 5-6-10 ljudi drži zapravo sve klubove. Ne drži 200 klubova, 200 različitih ljudi. Svi oni idu po logici, ok, odluka je donešena, u 11 se zatvara, gotovo niko, ne mogu da kažem niko, gotovo niko ne zatvara, klubovi rade do 5 ujutru. Najbolji način je da pogledate, svi mi iz medija gledamo storije na Instagramu gde vidimo u 2, 3, 4 ujutru muziku zagrljene ljude. Šta se dešava njih? Ili niko ne dira, jer svako od njih zna neko ko zna nekog, ili se dešava da dođe inspekcija i da im naplati kaznu. Kazna je, ne znam, 500 evra, 1000, koliko, 50.000, 100.000 dinara, oni to ukalkulišu u prihod te večeri, plati se i teramo dalje. Zašto ovo govorim i naglasim, baš me briga da li će se naljutiti. Ne zbog toga što to će biti ključne stvari. Mi sad pričamo o tome da će se zatvoriti masa toga. Mi u ovom trenutku nismo uspeli da držimo pod kontrolom klubove koje rade do 5 ujutru i gotovo svako večer ovako puno. I znajte da ako krene talas, a ja sam siguran da će za nekoliko dana da ući u crveno, da će krenuti pre svega sa ljudima koji su se zarazili na takvim mestima. U klubovima. U klubovima gde ne možete da imate kontrolu, gde zapravo i ne možete natrati ljude nose maske u tom prostoru do 4-5 ujutru, a ne možete da ih zatvorite zato što postoji način da oni će zaključati vrata, ali će svi unutra da budu, oni će do 4-5 da uživaju, to je sve super. Njih kazne, ne verujem da na ovaj način mogu to da spreče, a ovde nije pitanje sprečavanja da li će neki vlasnik kluba u ovom trenutku manje da zaradi. On će zaraditi, proći će ovo. Ovde je pitanje da li ćemo svi mi zbog takve neodgovornosti da dođemo u situaciju da budemo zaraženi mi, naša deca. Ja ovde govorim pre svega misleći na svoju decu, na svoje roditelje, na svoju porodicu, zatim na porodice svih nas okolo. I nije pitanje da li će neko otići u klub ili neće, ili u bioskop ili neće, već da li će u ovom trenutku, da li je važnije zaraditi neki dinar u klubu i uživati do 5 ujutru ili preživeti. Dakle, s obzirom na naslove strane i na ono što apeluju ljudi iz štaba, definitivno je vrlo ozbiljna situacija i bukvalno nas dani dele od toga da uđemo u tu crvenu liniju kada zaista može doći i do nekih radikalnijih mera koje smo imali iz početka korone, prvog talasa. Da, izgleda se da samo radikalne mere mogu da nas spreče. Odlike da smo mi Srbi takvi. Stvar koju Saša je sad ispričao, pričali smo pre emisije, vi imate ljude koji ukalkulišu kaznu u cenu, kao što imate onaj muzički dinar, sad imate dinar za inspekciju, jel? Platit ćemo mi, ne znam sad kolika je kazna, to nam se isplati i nikom ništa. Misliš, računaju koliko im ode na kaznu, pa rizikuju. Pa rizikuju. Jasno. To im je uobičajni trošak. To im je uobičajni trošak. Tako da zaista mislim da država, odnosno nadležni organi, moraju doneti radikalne rezove, radikalne mere, veoma strožije kazne za svakoga ko krši. Ako treba ponovo uvođenje vanredne situacije, vanrednog stanja, nečega gde će se ljudi koji krše ono što je odluka nadležnih organa biti veoma, veoma strožije sankcionisani. Nemoj samo vanredno stanje, posle ne mogu gosti u jutarnji da dolaze. Sve moramo preko Skype-a. Sve se može lepo organizovati ako hoćemo. A evo, šta je borba?
U tim danima, kada je bio i policijski čas i vanredno stanje, jutarnji program je najveće rejtinge zabeležio. Šta je borba da kad je najteže čovek mora da pobedi? Pa svi smo sedeli kod kući i bili smo primorani često da gledamo da se javljate na Skype u jutarnji program. Nego i neke emisije koje nismo morali. Hvala vam puno što ste bili naši gosti ovoga jutra, što smo zajedno prelistavali štampu. Dušan Vukajlović i Saša Jovanović su bili novinari s kojima smo zajedno ovoga jutra budili naciju, a evo čime se bavimo do 11.30 ovoga jutra. Koja su dva lica Vašingtonskog sporazuma? Dokle doseže odjek potpisivanja sporazuma? Šta se događa sa njim ako pobedi Biden? U TV duelu govorit će Milica Đurđević i Vladimir Marinković. Nakon hapšenja pomoćnice ministra poljoprivrede zbog primanja mita, država poručuje da niko nije zaštićen. Kada se očekuje žestok talas borbe protiv korupcije? Koji je Vučićev spisak korumpiranih funkcionera za odstrel? Zna Dragan J. Vučićević, glavni odgovorni urednik dnevnog lista Informer. Kako izgleda kada gledate smrt u oči? Kada krenete do grada, a završite na nosilima hitne pomoći i hiruškim stolom? Kada bolovi na skali od 1 do 100 iznose 200? Kada u saobraćajnoj nesreći podletite pod šleper od 30 tona drva? Kada vam daju 2 sata života ako se ne zaustavi krvarenje, a ako preživiš doživotnu nepokretnost? Čućete u emotivnoj priči životne pobednice Ljubice Crnogorac. Usvajanje srpske dece do pre 3 godine nije bilo moguće u inostranstvu. Da ovo pravilo ima svoje izuzetke, čućete u ispovesti svedoka Milice Spasojević, hraniteljke, koja tvrdi da su bebe ilegalno prelazile granicu mnogo pre. Da li to znači da su bebe otimane od majke u porodilištu, proglašavane mrtvima i prodavane stranim usvojiteljima? Saznaćete u potresnoj priči. Jedan mladić je poginuo, a za život drugog mladića lekari se bore nakon što su se pijani zakucali u bankinu snimajući live u toku vožnje za Instagram. Da li je lajk na društvenim mrežama vredan života? Zašto mladi sve više rizikuju život snimajući videe i fotografije na opasnim mestima? Od kad je postalo normalno da smrt uživo bude opcija ne bili postali atraktivni na društvenim mrežama? Lepe i smrtonosne. Kako se biraju i regrutuju žene za službu? Šta su to žene lastavice koje su se našle u centru špijunskih skandala? Kako ulazeći u spavaće sobe moćnika prikupljaju informacije za njihovu smenu i pad? Kako je društveno stradao Hans Christian Strache, koji je upao u lastavičiju finansijsku zamku u obliku navodne nečeke ruskog milijardera, u čijem je društvu proveo 6 sati koji su mu doživotno preseli? Zašto su žene bogom dane za špijunske zadatke? Bavimo se ovog jutra interesantnim temama, a za nekoliko minuta, odmah posle vesti, otvaramo jednu od centralnih tema današnjeg jutarnjeg programa. U pitanju je lice i naličije Vašingtonskog sporazuma, TV duel koji smo zakazali uživo još prošle nedelje i po tome je ekskluzivan i drugačiji. Čekamo se.